Iskreno ti kažem, slaba znači, tačka iz svijeta. Yes. Kunem ti se ove. Da. I onda mi je glupo kada vidim juče 12 ljudi spava, da. Borba, sastanci, idemo da se dogovaramo, svi super za kolektiv. Ja ne mogu da oka sklopim, još ne mogu da jedem. Zašto? Plašim se da me ne kazni produkcija honorara. Učestvujem 24 sata u zadatku, posle me pita neko šta ti je, što sam nisam mogla da se probudim, jer nismo čuli, ja i Filip zvono, niko nas nije budio. U čemu pričamo mi? Danas, izvini što te prekidam, trpim nepravdu ako ćemo veću produkciju, trpim nepravdu, svi svuda idu, 2 minuta juče se žali Mići, kad ja kucam i kad sve, što sam ja bolje od drugih učesnika ovde? Što? Što ti to misliš? Ako je produkcija, ja sam ovde došla da radim posao, ja sam ovde njihov zaposleni. Ima da brinu o mene, kao što brinu i ostalim učesnicima. Ja neću da lomim kokičarom, da glumim majmuna ovde, da bi dobila ono što mi treba. Meni ne treba niti mamin poziv, niti tatin, niti ništa. Meni treba da od ovde, koji sam ja zaposlena, da oni vode računa o meni. Jer ja hoću da nastavim ovde da zarađujem pare i da učestvujem u ovom jebenom sranju. Ali bez njihove pomoći ja ne mogu. Razumeš? I onda Jovana se povuče, ode, kao što on, samo što ja malo to drugačije radim, onda to ne trpim, jer idem, trčim za produkcijom. Razumeš, idem, jurim, pišem danas pismo Drvence, to je zove ljude, pišem danas pismo Drvence, zovi me, morim te, jer znam da neko mora da vidi u tu kameru. Šta sam ja debil? Idem, plačem tamo za nju, morim. Gledam nju još i teže i meni. Posle mi kaže, ti nisi uz mene. Nisam, jer trpim celu ovde nepravdu, muka mi je više, zovim stolom da budem.